A pobednik konkursa J-Factory, film za 60 sekundi koji će predstavljati Srbiju na Međunarodnom filmskom festivalu u Londonu, je film mladog reditelja Nemanje Mladenovića, studenta druge godine katedre za televizijsku režiju Akademije umetnosti u Beogradu. Ispred stručnog žirije glumci Anica Dobra, Gordan Kičić i Bojana Ordinačev prvo proglasili su pobednike konkursa za snimanje remake-a kultnih domaćih i stranih filmova. U kategoriji domaćih filmova izabran je film Ko to tamo peva. A Nemanja Mladenović je i naš gost prelistavanja ovog jutra. Dobro jutro, Nemanja. Dobrodošao. I pre svega čestitke na ovakvom uspehu. Je li ovo bilo iznenađenje za tebe? Pa jeste, naravno. Bilo je stvarno dosta dobrih filmova u finalu i eto, pobedio je moj film Reservoir Dogs, prvi Tarantino film. Kakav je generalno utisak sa ovog festivala? Odnosno ovog konkursa? Pa stvarno je super, je bilo dosta dobrih filmova. I stvarno sam presrećan što ću ići u London, prisustvovati jednom takvom festivalu i mislim da će biti sjajno iskustvo za mene i nadam se da ću poznati neke nove ljude tamo i to. Sasvim sigurno, sa obzirom da će veliki broj filmova učestvovati iz celog sveta, među mnogim talentovanim učesnicima ti si upravo u kategoriji stranih filmova pobedio na ovom konkursu. Hajde da malo upoznamo naše gledaoce i da kažemo nešto više o ovom ostvarenju. Pa ja sam snimao dva dana taj film, bilo je 10 članova filmske ekipe, to su uglavnom ljudi, prijatelji, kolege sa moje Akademije umetnosti, sa katedre montaže, zvuka, kamere i glume, naravno. Ujedno možemo i da vidimo trailer, odnosno kadrove iz ovog filma, da, prvi Tarantino film. I mogu da kažem da je to bilo jedno od mojih zabavnijih snimanja zbog same teme, parodije te, i da smo bez ikakve tenzije i super druženje na tenane snimili taj film. Dobro, a koliko je teško, Nemanja, napraviti film koji će trajati samo 60 sekundi? Šta je tu najvažnije? Pa važno je, uglavnom ulogu ima humor. A dosta je teško postignuti taj kontinuitet, da ima početak i kraj, verovali ili ne, ja sam proveo među 25 sati i 30 sam proveo montaži, upravo zbog tog kontinuiteta, da kadrovi ne budu previše brzi, da ne budu previše spori, treba da se održi taj neki kontinuitet i... Da bude dovoljno zanimljivo i gledljivo, jel da? I da traje 60 sekundi da se ispune ti kriterijumi osnovni. I u startu si znao da će to biti taj film ili si se možda dvoumio? U startu sam znao da će biti ovaj film. Dobro, sada te očekuje i put u London gde ćeš predstavljati našu zemlju na ovom prestižnom festivalu. Na koji način se pripremaš? Isu tu potrebne neke posebne pripreme za taj festival? Pa nisam potrebne neke posebne pripreme. Vodim jednog člana filmske ekipe. I ništa, samo sam presrećan sa što će biti tamo. Ima li treme one možda pozitivne, sa obzirom da te očekuje jaka konkurencija? Ima, naravno. Na ovom festivalu. Dobro, ne sumnjamo da će tvoje ostvarenje biti zapaženo i da ćeš ovde ostvariti uspeh, ali ovo nije prvi tvoj susret sa festivalima. Ti si prošle godine učestvovao na 9. Međunarodnom studentskom filmskom kampu Interakcija 2014. Kako je tu bilo iskustvo i o kakvom festivalu reči? To je kamp gde si izučava dokumentarni film, međunarodni kamp, gde su bili ljudi, profesionalci i studenti, naravno, iz 20-ak različitih zemalja. Predavači su bili moj mentor i profesor Dragan Elčić i Želimir Žilnik. Znači, ceo dan smo imali predavanje i tako, uveče su žurke i druženje i tako. Jasno. Bilo je jedno lično iskustvo. Ti si tamo nastupao i kao najbolji student prve godine TV režije na Akademiji umetnosti. Da li ćeš biti najbolji student druge godine? Pa dobro, to je na drugima da kažem. Nakon Londona sasvim sigurno hoćeš, a sve su lepi komentari i pozitivne kritike među tvojim kolegama, ali i profesorima na Akademiji umetnosti kada si ti u pitanju. U petak, tačnije sutra, uveče očekuje i publiku u Pančevu predstavljanje tvog rada i tvog filma sa kojim ćeš putovati. I inserti iz najboljih studentskih filmova tokom godine. Tako da bit ću prisutan ja i... I Akademija umetnosti se predstavlja. Da, Akademija umetnosti se predstavlja i prisutni će imati priliku da razgovaraju sa mnom, mojim profesorom Elčićem i tako. Koliko inače ovakvi festivali znače jednom mladom umetniku, u tvom slučaju reditelju, naročito na početku karijere? Koliko su vetar u leđe? Pa, naravno da mnogo znači. Ovo je moja prva filmska nagrada, tako da sam i dalje pod utiskom i tako.
Sasvim sigurno. Verujemo da ćeš tek biti pod utiskom po povratku iz Londona, gde ćeš sigurno imati uspeha. A hajde da prelistamo i današnju štampu. Ja sam gledala otprilike približne teme. Ima, naravno, ima dobrih priča kada je reč o filmovima i domaćim i stranim i premijerama. Između ostalih, brat i sestra Vačovski kažu nema novog Matrixa. Tvorce trilogije Matrixa, Endija i Lanu Vačovski, ne pogađaju negativne kritike na račun njihovih novijih filmova, Atlas oblaka, Speed Racer i sada Jupiter uzdizanje. Oni kažu obsesija kulture za izjednačavanjem uspeha filma sa uspehom na blagajnama šteti ovoj industriji. To gura industriju u proizvodnju, zbog čega stalno imamo remake-ove. To je kao McDonald's. Ljudi znaju šta će dobiti i pogledati. Konačno, to je loše po vaš mozak. A šta ti kažeš za remake-ove? Da li su oni zaista loši po filmskoj industriju? Pa ne znam, ali naravno nikad ne može da bude isto kao prvi film i ne može da bude originalno i toliko dobro, ali evo sad je, na primjer, kolega uradio svoje drugo mesto u stranoj kategoriji i uradio je remake Matrixa upravo. Dobro. I dosta je dobro, ali dobro, to je film od minut, tako da... Jel privukao pažnju? Jeste, jeste. Meni se svidio. Dobro, znači remake-ovi nisu tako loši. Pa... Možda čak i ne da se poredi sa McDonald'som kao što su oni uporedili. O tome pišu danas naše novine. A današnji Informer piše o filmu Gorčilo koji je pobudio priličnu pažnju ovdašnje publike. Besplatan i za studente. Gorčilo, jesi li to došao da me vidiš? Novi film Milana Karadžića biće besplatno prikazan i za studente. Ova specijalna projekcija ostvarenja u kojem glavne uloge tumače Mima Karadžić i Milorad Mandić Manda biće odigrana 7. februara u Beogradskom domu. Domu kulture, studentski grad. Jesi imao prilike da pogledaš ovaj film? Nisam, ali pogledat ću sad. A koje žanrovi bi ti, recimo, sutra odabrao? Šta ti najviše leže? Da li ta komedija ili... Pa bi komedija i taj thriller neki, crime, da kažemo, i tako. Da. Ovo što sam snimio Tarantinove filmu. Tarantinovi Scorsese u stilu. Jel da? Da. A kako reditelji inače biraju scenariju? Kako biraju temu? Kako žanr? Da li je to negde po sopstvenom? Pa po nekom svom ličnom osjećaju i tako. Nešto što njih inspiriše i... Da, jasno. Dobro, o tome u Informeru, a u današnjem Blicu... O premijeri filma Pravila igre, o obuci mladih sa margine. Više nije bitno šta znate, ideja je mlade pripremiti za zapošljivost, što je nova reč u francuskom jeziku, a verovatno će se i u srpskom ustaliti, kažu autori za Blic. Nakon premijere u Kanu i nagrade u Leipzigu, bioskopski hit u Francuskoj, večeras u 20 sati biće prikazan na zatvaranju festivala Sedam veličanstvenih. Majstori dokumentarnog filma iz Francuske, autorski par Claudine Bory i Patrice Chagnard u razgovoru za Blic govore o svom delu Pravila igre, surovosti tržišta rada na kome prolaze oni koji mogu da se uklope u korporativnu sliku. Inače, kažu da je zadovoljstvo i čast biti po drugi put na festivalu Sedam veličanstvenih u Beogradu. Oduševljeni smo radom Svetlane i Zorana Popovića. Nigde u svetu ne postoji festival sa ovakvim konceptom, a čini mi se da ni u Kanu ne postoji toliko brojna publika koja prati dokumentarni film, kaže reditelj Patrice Chagnard. Jesi imao prilike da pogledaš da prisustvuješ i da vidiš ovaj misi? Nisam, ali stvarno je svetski priznat festival dokumentarnog filma. Dokumentarni film... Koliko on zaokuplja tvoju pažnju, interesuje? Evo, ja sam sad upravo na drugoj godini izučavam dokumentarne forme i dosta izazovniji od igranog filma, jer je potrebno poznavanje psihologije ličnosti, radu sa ljudima i treba stvarno dosta istraživanja. Evo, upravo sam pre neki dan završio snimanje dokumentarnog filma. To je neka vrsta kombinacije arhivskog materijala i snimljenog. Tema nam je bila Solunski front povodom 100-godišnjice Prvog svjetskog rata, gde sam ja izabrao da napravit ću neku paralelu između tog vremena i današnja, koliko smo se mi u stvari promenili za 100 godina. Vrlo zanimljiva tema. Dosta kompleksna tema i treba istraživanje stvarno dosta. Jasno. Dosta rada iziskuje dokumentarni film, jel da? Mnogo više nego igrani, jel? Ima li publiku? Čini nam se da ima, sudeći po ovom festivalu Sedam veličanstvenih ovde u Srbiji. Da, ima naravno i dugometražni dokumentarni film i takmiče se isto ravnopravno u Kanu kao igrani. Koliko su mladi zainteresovani kao publika za dokumentarni film? Kako je raspoloženje među tvojim konkretno prijateljima? Šta kažu oni na tvoj... Uglavnom teže igranom filmu. Igranom, jel da? Da, ali dokumentarni film, filmskom svetu, stvarno... A kako na tvoj rad gleda tvoje okruženje i tvoji
prijatelji pozdravljaju to što radiš sigurno, jel da? I prate? Prate, naravno. Možda ih i zainteresuješ za... Za dokumentarni film. Za dokumentarni film, tako je. Današnji Kurir piše o dve pozorišne predstave, Halo Beograd, u Madlenijanom u večeras, Kabare kao omaž Momi Kaporu, tekstovi iz knjiga 011 i 100 nedelja blokade, priredile izvodi Rada Đuričin, a tu je i predstava Žalošćena porodica, takođe večeras u Ateljeu 212, prepoznatljivi likovi u mukama izazivaju smeh svojim sumanutim pokušajima da se domognu nečega što nije njihovo. Komad je slika bede vremena u kome živimo. Jesi možda imao prilike pogledaš ove predstave? Nisam. Ne, nisi. Dobro, ti si krenuo na početku karijere kao filmski reditelj, je li tako? Da li bi se okušao i kao pozorišni? Koja je razlika uopšte? Gde je možda teža uloga reditelja? Da li u pozorištu ili na filmu? Pa ne znam, to je sad stvarno... Pitanje odabira nekog. Ja više težim filmu, zato što neko film izgleda stvarnije i sve i tako, ne znam, više me pokreće. Više pokreće, da? Ali naravno, jednog dana možda bi pozorišni reditelj. Pošto smo mi izučavali na prvoj godini pozorišnu režiju. Jasno. I onda se opredeljujete negde, jel da? Po završetku, zapravo još u toku studija. Pa mislim, film nam je glavni predmet i bavimo se filmom, ali kroz godine prolazimo i kroz pozorišnu, radio, režiju i tako dalje, da znamo sve. Jasno. Današnje večernje novosti nastavljaju svoju redovnu rubriku Šta sve utiče na interesovanje za kulturu i da li je nedostatak novca jedini problem. Publika uvek bira sama. Naš poznati reditelj Dejan Mijač govori na tu temu i kaže postoje popularne predstave, ali i one koje padnu posle 2-3 izvođenja, ništa se reklamom ne može stvoriti, čak ni velikom kampanjom. Jel misliš da je tako i za film? Pa jeste, mislim, najvažnije je u filmu ideja. Nije toliko sad presudna reklama, budžet i tako, jer ako ideja je dobra, neko će to prepoznati i... Jasno. Jasno, i samim tim imaće i svoju publiku, jel da? Da. Dobro. Čuo si, odnosno i video sigurno, o tome u ostalom cela Srbija priča, sada po nižim cenama da se mogu kupiti karte za pozorišne predstave. Sva pozorišta su krenula u tu kampanju, ne bi li što više privukla publiku. Jel misliš ti da je nedostatak novca jedini problem? Jel misliš da je kultura skrajnuta malo generalno, evo sudeći bar po onome čime se ti baviš ili... Ima svoju publiku. Pa ima svoju publiku, bar i sveta filma i tako, ali nedostatak novca ja mislim da nije. Nije glavni problem. A koliko je vama problem filmadžijama, odnosno rediteljima? Pa dobro, u Srbiji je sad malo to, ali mi se naučimo da bez novca pravimo filmove, tako da ako negde odemo u inostranstvo i tako dalje, bit će nam mnogo lakše. Sasvim sigurno. Na koji način ti radiš na novom dokumentarnom filmu kada je reč o finansijskim sredstvima? Pa uglavnom na ideji. Mislim, mi snalazimo se studentski, kako znamo i umemo i tako. Akademija pomaže i tako. Sada vam akademija pomaže, a po završetku akademije onda ćete tek morati da pronalazite sponzore. Da, po završetku akademije ja planiram da idem u Toronto, u Kanadu. Tamo moja sestra studira, pa bi mogu zajedno sa njom da budem. Da tamo nastaviš karijeru, jel? Ne planiraš da ostaneš ovde? Pa ne znam, vidjet ću tako, ali... Da, zato što... Smatraš da je negde svetlija budućnost, možda negde u inostranstvu, ti se otvaraju i vrata i možda bolje uslovi za rad. Pa ne znam, ja bih tamo završio master i tako, pa bi se možda vratio u Srbiju i tako. Dobro, ali o tom potom, je li tako? Sada ono što sledi je definitivno u fokusu filmski festival u Londonu, da na što bolji način predstaviš Srbiju ovim svojim filmom i remake-om. I ja verujem da hoćeš uprkos jakoj konkurenciji, jer ovde si već prilično uspešan i kao najbolji student, ali i kao, nadamo se, dobar reditelj. Hvala. Hvala ti mnogo. Hvala vama.